Gospodine Sokolov, želimo da malo afirmišemo taj rad sa mlađim kategorijama. Ovo je vaša osma pobeda. Okupile ste dečake 2001-2002 godište i Boga mi, u ovoj veoma jakoj konkurenciji igrate veoma dobro, to je jedno i drugo. Od ove dece se polako već prave futbaleri, ukomponovali ste dobar tim i ima rezultat. Pa pre svega da se zahvalim klincima, oni su ipak delo i samo delo ovog futbola, jer je futbol kolektivna igra, iz tog kolektiva će verovatno ispasti neki kvalitet za budući rad sa tom decom i nadam se čak i za prvi tim neke igrače. Pa dobro, politika kluba je upravo u tome da taj rad sa mlađim kategorijama polako počne, tako kažem, da daje te futbolere koji će odavde izlaziti i igrati. Pa pre svega jesu većina njih talentovana deca, međutim predstoji stvarno mukotrpan rad s njima i treba da se isprate ta deca normalno u nekom periodu, po mom mišljenju, nekih 4 godina, neće to preko noći, preko zimu. Imali ste Bor pre neki dan 4-0, sad 2-0, pre toga takođe. Jeste da su rezultati u drugom planu, ali oni stvaraju tu atmosferu za rad? Rezultat jeste u drugom planu, pre svega meni je prevashodno da vidim samu maštu dece za igru, sam napredak, normalno kroz trening, kroz sve se to ispoljava kroz utakmicu posle. I ono što je važno, ta deca paralelno i uče školu, vodite računa i o tome, dolaze stalno na treninge, socijalizuju se, formiraju se kao ličnosti. Normalno, pre svega ja bar vodim računa o tom, pravo da vam kažem, roditeljskom odnosu, jer mi je prevashodno bitno da sutra budu dobri ljudi, a ako Bog da, većina od njih i dobri futboleri, ali o tom potom, to je u sredu već imate još jednu utakmicu. U sredu, da ga nazovem, neki derbi u Nišu. Ipak je to jedna od kvalitetnih ekipa Nacional Niškog nekog našeg okruga, tako da će verovatno u svemu tome da se vidi na kraju krajeva i naš kvalitet i čisto i odnos dece prema futbolu. Jer je, bez obzira što je ovakav uzrast, za 7 dana odigrati 5 utakmice sa bilo kojom ekipom je malte ne teško, ali ja se trudim da će sve to klinci da jednostavno istrpe na svojim leđima, pa kako bude, Bože zdravlje. Imali ste ta dva putovanja u Bor veoma teška preko Knjaževca, gde je deci veoma teško, izdržala su i to? Pa dobro, to je nažalost deo futbola, putovanja su neizbežna, tako da moraju se privikavati na takav, da kažem, problem. Danas ste imali predivno vreme. Predivno vreme. Mogli ste da date još, ali dobro. Svaki čas klincima za trčanje, za zalaganje, sve ostalo, samo po sebi rezultat je došao.